da li se sećaš prve predstave koju si odgledao? Pa neki Branko Kockica, nešto, tatatatira. Mene majka uvela, to jest dovela me u Puž i mi smo trebali da gledamo tu neku dečju predstavu i mene Vlasta, Eto ga. moj Vlastica, pokojni Vlasta dolazi i hvata me za ruku. Kaže, ajde, šta čekaš do sad? Onako gledam čoveka, brzo u kostim i sad me kreću da oblače, ja dalje ćutim, onako, jer ja ne znam šta se Da. deša i majka kao, ne, to je moj sin, kao, jeste normalni? Pa ne, on igra u pre, pa ne igra, došao gleda predstavu. Neka deca su igrala u toj predstavi i čekalo se neko dete. I Vlastica, pošto on bio tako, on je, kud ga vetar nanese, jeli, on je bio predivan. I onda on mislio sam ja to dete i uveo me u garderobu da me oblače. Tako da je, možda je to bio prvi znak da treba bežim iz Mnogo si pozorišta. odigrao na kraju. I eto, i nekoliko godina kasnije smo igrali Gospođa ministar, mislim nekoliko, 20 godina kasnije smo igrali Gospođa ministarku i to je bilo onako, stvarno, ne svakidašnje kada vi delite scenu sa jednim Brankom Cvejićem, sa Vlastom Velisavljevićem, sa Goranom Jeftićem, sa Katarinom Marković, Nemanjom Oliverićem, to su sve vrsni umetnici i vrsni glumci.